Dobro jutro, Srbijo. Vi pratite jutarnji program Happy Televizije i u ovom satu ćemo govoriti o brutalnom napadu hrvatskih i bosanskih medija na Srbiju, a moj sagovornik, odnosno naš sagovornik na ovu temu je gospodin Dragan J. Vučićević, glavni i odgovorni urednik Informera. Dragane, dobro jutro. Dobro jutro. Kakav je vaš stav o svim brutalnim napadima hrvatskih i bosanskih medija? Još su veći napadi u Beogradu. Jeste, evo, nažalost. Evo, zašto vi napadate sina, hoćete da ga ubijete, Vučić o lažima Danasa i medije iz Zagreba i Sarajeva, Vučić, jeste li hteli da mi ubijete sina, evo, ne znam da li si video Danas, mi to pokazujemo, evo, karikatura. To je da vam kažem, specijalni rat u kome su se udružili Ne, oni pokoda koji put koriste Danila protiv Aleksandra Vučića. Tema im je Aleksandar Vučić. Danila napadaju zato što je Vučić. Danila napadaju zato što je sin predsjednika države. Oni zapravo hoće da njihova meta, glavna meta i glavni cilj je predsjednik Vučić. I onda, pošto ne znaju kako drugačije da ga pobede, kako drugačije da ga sruše, da mu naude, pošto ne mogu da ospore nijedan njegov konkretan rezultat njegove politike, onda oni udaraju njemu po detetu, zato što znaju da su svi ljudi, svaki čovek, pa i predsjednik, i on je samo čovek, je najosjetljiviji na dete. I onda logično udaraju po detetu sa idejom da nateraju Vučića da odustane, da ga politički ubiju. I u tom specijalnom ratu i u toj specijalnoj, sada već medijsko-političkoj obaveštenoj operaciji, udružili su se i sa svih strana, svi. I Kuso i Rogato. Udružili su se i najgori ekstremisti iz Sarajeva i najgori ekstremisti iz Zagreba, iz regiona i dole iz Prištine i ovi ovdje iz Beograda. Pa ste juče imali neverovatnu stvar da se na istom zadatku, u istom danu, u napadu na predsjednikovog sina Danila Vučića udružuju Avdo Avdić, najgori, kako bih ga nazvao, muslimanski ekstremista iz Sarajeva, najgori antisrpski, dakle, čovek koji ima najgoru antisrpsku biografiju i orijentaciju, dakle, na istom zadatku sa, recimo, čovekom koji se u Beogradu predstavlja kao nekakav srpski patriot ili ne znam šta, Tešom Tešanovićem. Evo, došao je ovde na televiziju s kamerom i kaže... Ko taj Avdo Avdić? I došao i kaže, vi ovde krijete ratne zločince u podrumu. Jeste, jeste. I počeo da snima po stepeništu. Kaže, gde su ratni zločinci? Kaže, ovo je sigurna kuća za ratne zločine. Da, da, u Srbiji je moguće da u Srbiji je demokratija došla do, iako neki tvrde da u Srbiji nema demokratije, da je ovde diktatura, ovde može svako da priča šta hoće i šta mu padne na pamet bez gotovo ikakvih posledica. Nećete naći ni jednu zemlju u civilizovanom delu sveta, nigde u Evropi, gde je moguće javno na velikim nacionalnim i ostalim medijima psovati majku predsjedniku države ili premijeru jedne države. To može samo u Srbiji, bez ikakvih posledica. I to gledamo svakog dana. Dakle, taj... Dakle, on samo se predstavlja kao novinara, ali taj jedan osoba, da ne kažem neku drugu reč, taj Teša Tešanović, izvesni, znamo svi ko je, onaj Balkan Info, ona najgora, najhejterskija. Prvo je radio za crnogorsko obaveštajnu službu, sad za rusku. Sad on napada juče kod Đilasovskih, kod onoga Vidojkovića i onoga drugog što je Kulačina, što je radio kao portparol kanalizacije vodovoda u Šapcu i odatle izvlačio pare. Dakle, on tamo napada predsjednika Vučića, udarajući na Danila Vučića, praveći nekakve glupave skečeve, nekakve glupave šale, primitivne, idiotske šale, gde hoće da kaže da je Danilo Vučić, ne znam, ovakav i onakav, optužuje ga da je kriminalac, iako je on sve, evo i Mariću i ti i ja poznajemo Danila, iako je on sve, ali kriminalac nije. Evo, on je bio na proslavi Dana Republike Srpske 8 puta. A ja bih pitao što to smeta. Niko nije rekao ružnu reč, ponašao se kulturno, vaspitano, kao i prošli. Ja bih pitao tog Tešu Tešanovića i te tamo, zašto njima smo i te tamo Đilasovske Šolakove plaćenike na toj tajkunskoj televiziji, zašto to njima smeta Dan Republike Srpske? Šta to njima smeta Dan Republike Srpske? Taj Tešanović se predstavlja kao nekakav srpski nacionalista, ne znam šta je. Lažno se naravno predstavlja kao takav. On je zapravo najobičniji jukebox ko ubaci žeton, on tako svira i peva. Dakle, a pitao bih njega, izvini majstore, a šta tebi smeta Dan Republike Srpske?
Zašto tebi smeta Republika Srpska? Zašto vama u Beogradu smeta Republika Srpska? Šta to vama smeta što je predsjednikov sin osmi put za redom, to sam rekao pre neko jutro na televiziji Pink, dakle osmi put za redom je privatno otišao što u Banja Luku, što na druga mesta gde je proslavljena ovog puta u Istočnom Sarajevu Dan Republike Srpske. Šta je tu sporno, šta je tu loše? Jer vama to smeta Republika Srpska. Jeste se vi priključili horu ovih hejtera iz regiona, najgorim ekstremistima iz Sarajeva koji tvrde da je Republika Srpska, ne znam, genocidna tvorevina, vi to isto mislite? Pogledajte, samo da se vratimo na trenutak na ovo jučerašnje udruženje kusih i rogatih. Dakle, i ustaša i po znacima navoda četnika, i levih i desnih, i ovih koji se predstavljaju kao veliki bošnjaci i muslimani, i ovih koji se predstavljaju kao neoustaše, i ovih koji bi da se lažno predstave kao velike Srbi. Svi su na istom zadatku. Rušenje Srbije. Udaraju po Danilu Vučiću, po sinu predsednika, po detetu predsednika, da bi ubili predsednika, da bi srušili državu Srbiju. O tome se ovde radi, od početka do kraja. Pogledajte ko je objavio, pogledajte skandal nad skandalima. Juče, prekjuče, kad je to bio, objavljen je interni dokument o najavi prelaska granice štićenog lica. Dakle, Danilo Vučić je po protokolima, da objasnimo gledaocima koji možda ne znaju. To nije ništa ekskluzivno, ništa, nikakva zloupotreba, to nije ništa neobično, to nije ništa ne znam kako, to je prosto uobičajena stvar. Sin predsednika države ili sin najviših državnih funkcionera, deca najviših državnih funkcionera, ne u Srbiji, u svim zemljama Evrope, u svim zemljama civilizovanog sveta, su štićena lica. Pokazao je predsjednik Vučić dokument kad su putovale ćerke Borisa Tadića na isti način, jer to se tako rešilo. To prosto tako, to je takav protokol, to se tako radi. U tom dokumentu o prelasku državne granice između Srbije i Bosne i Hercegovine navodi se da će preći Danilo Vučić sa tim i tim svojim pratiocima u tim i tim automobilima i da ti pratioci imaju lične karte broj taj i taj, a da imaju dozvole za nošenje službenog naoružanja, pošto se radi o pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, dakle o policajcima, o ovlašćenim licima, imaju i pištolje serijskih brojeva te i te i ti i ti. I oni sve to objavili. I oni su uzeli i sve to objavili. Pa gde to, a ko je to objavio? Kad pogledate ko stoji iza ovog portala Sarajevo, kako se zove, Istraga se zove valjda, istraga.ba, ko stoji iza toga? Stoji onaj osmica. Onaj, Mariću, ti ga znaš. Šef tajne službe koji je napravio intervju sa Kurtijom. Ne da si vidio, ima jedan kanal, portal O se zove, gde je Kurti govorio sve najgore o Srbima. E pa onda pogledajte, dakle, na istom zadatku, ekstremisti iz Zagreba, ekstremisti iz Sarajeva, ekstremisti iz Prištine, dakle, osmica, ljudi iz Republike Srpske, Srbi iz Republike Srpske, obavešteni iz Srbije, evo i Marija zna koji je osmica, možda mlada koleginica ne zna. To je jedan od najvećih zlotvora, da ne kažem neku drugu reč, protiv Srba u poslednjim decenijama. Lični policajac, ali je Izetbegović, a sada Bakira Izetbegovića. Dakle, taj čovek je na istom zadatku sa ovde nekakvim šatrolažnim Srbinom Tešom Tešanovićem. Sa Đilasovskim Šolakovim plaćenicima Vidojkovićem i onim Kulačinom. Dakle, šta tu više nije jasno? Pogledajte kako su se na istom zadatku udružili svi oni. Najgori i najcrnji ljudski ološ sa svih strana granica u regionu. Svi su se udružili u napadu na Srbiju, na državu Srbiju, na predsednika Srbije. A šta im je ideja? Da sruše Srbiju. Jer im smeta ovakva Srbija. Smeta im i ekonomski jaka Srbija. Smeta im Srbija koja može da se suprotstavi i da kaže svoj stav. Smeta im Srbija koja ume, zna kako i može da odbrani Srbe na severu Kosova i na celom Kosovu. Smeta im Srbija koja neće da se odrekne Republike Srpske. Smeta im Srbija koja, dakle, ne poriče teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Nećete naći ni jednu izjavu predsednika Vučića ili bilo koga od najviših državnih funkcionera gde neko kaže da ne treba, da trebaju da se menjaju, ne daj Bože, granice ili da treba bude nekakvog novog sukoba. Ne. Ali mi kažemo, mi poštojemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Ali ne damo Republiku Srpsku, jer Republika Srpska nije nastala nekakvim nasiljem ili ne znam čime. Republika Srpska je nastala Dejtonskim sporazumom. Ona je tekovina borbe srpskog naroda u Bosni i Hercegovini za nezavisnost, za slobodu, za život bez jarma, bez okova.
Dakle, i sad neko kaže mi treba se odreknemo Republike Srpske. Zašto? I to kažu neki iz Beograda. I to kažu neki koji se lažno predstavljaju kao veliki Srbi. A ja bih pitao tog Tešu Trešanovića, ko ti rekao da napadaš Republiku Srpsku? Ko ti je naredio da napadaš Dan Republike Srpske? Ko ti je dao direktivu da napadaš predsjednikovog sina baš na tu temu? Da nisu možda, da to nema neke veze možda sa nekim privatnim vojskama, možda sa nekim otuđenim, neotuđenim, ne znam kakvim delovima nekakvog Wagnera, na primjer. Pa oni izmišljaju, i Kurti i oni, izmišljaju da je Wagner ovde, da na severu Kosova Wagner. Šta je sve Kurti nije? I ako jesu neke službe, evo pogledajte šta službe rade. Na istom zadatku i zapadne i istočne službe, ova afera, ovi događaji o kojima sad jutro pričamo, su možda najbolji, najkonkretniji, najplastičniji, najočigledniji dokaz ispravnosti politike predsjednika Vučića. Što reče čestiti vladika Sergije jednom, jer Sergije jeste, kad vidim ko napada predsjednika Vučića, kad vidim kako ga složno i kao po komandi i na istom zadatku napadaju i neoustaše i ustaše iz Zagreba i lažni Srbi iz Sarajeva i lažni Srbi iz Beograda i najgori ekstremisti iz Prištine, ja onda znam da on radi najbolji mogući posao za Srbiju. Ja znam onda da je on odličan za Srbiju, jer ne napadaju njega zbog njega. Njega napadaju zbog Srbije. Kao što Danila Vučića napadaju, udaraju, tuku, izmišljaju godinama, to nije od juče, od prekjuče. To traje godinama, samo sad kulminira. Dakle, od 2013-14. godine napadaju Danila Vučića na najstrašniji mogući način. Napadaju celu porodicu Vučić. Napadaju Andreja Vučića gde god stignu. Izmišljaju najgore gadosti o njemu. Napadaju čak i predsednikovog oca, koji čovek, Batu Vučića, koji ima koliko, 80 godina. I on im je kriv za nešto. I majka. Užas. I majka, i čerka, svi su krivi. A zašto su krivi? Pa samo zato što su Vučići. Samo zato što neki planeri ove prljave kampanje znaju da će možda uspeti da slome Vučića i da ga nateraju da odustane, da digne ruke od svega, da se povuče iz politike. Oni znaju da predsedniku Srbije mogu da možda naude samo tako što će da mu udaraju najstrašnije i najgore moguće po porodici. Pazite, u kojom trenutku napadaju Danila? Kad se vratio sa Hilandara, pa sporno im je što je otišao dečko na Hilandar. Ste vi ljudi normalni? Pa on je otišao na Hilandar, šta je tu loše? Šta je loše što je otišao u Istožnu Sanu? Šta je loše što je otišao na proslavu Dana Republike Srpske? Žao mi što, majke mi sad kad vidim ovu kampanju, žao mi što ja nisam otišao. Evo, odlučio sam od sledeće godine, svake godine ću da idem kao građanin, naravno ne kao član bilo kakve delegacije, imam pravo da idem kao građanin na proslavu Dana Republike Srpske. To je veliki dan. Veliki dan za Srbe preko Drine, veliki dan za ceo srpski narod. I umjesto svi složno odavde da slavimo, ne imate ovde neke ludake iz Beograda koji se lažno, ja razumeo bih ja za ove koji su nekakvi građanisti koji neće da budu Srbi, koji su samo Srbi po imenu i prezimenu, da su oni protiv Republike Srpske, protiv Stevandana, protiv proslava Dana Republike Srpske, da oni podržavaju ove napade i sa istoka i sa zapada na Srbiju i srpski narod. A to podržavaju i u toj prljavoj kampanji učestvuju i neki šatro lažni borci za Srbiju, Kobajagi, i lažni veliki Srbi. Pa sram ih bilo sve. Evo, razni obskurni tipovi, besprizorni, koji pišu jezikom na kojim psihopate pišu u javnim klozetima. Oni se angažuju da destabilizuju Srbiju. Jeste. A onda, evo, tobože funkcionerka zaštita ljudskih prava, žena koja radi za Vreme, kaže da Danilo Vučić je dužan da istrpi sve uvrede na njegov račun, više i kritike javnosti nego privatne lice. On je privatno lice. On što je sin predsjednika, on nema nikakvu funkciju. On pokušava, naravno. On je, dakle, on nije javna ličnost. On nigde ne istupa ni politički, ni bilo kako drugačije. On je, dakle, sin predsjednika Republike koji se ne bavi politikom, koji se ne bavi nikakvim javnim poslom. Koji nikoga ne ugrožava. Ta gospođa koja je sagovornica tog Šolakovog, to su tajkunske dnevne novine. Jesam. Da možda, to treba ponoviti 100 puta. Ne postoje nezavisne dnevne novine, slobodne i profesionalne, Danas, Nova i ne znam ostale. Ne. Oni su u vlasništvu tajkuna Dragana Šolaka, kontroverznog milijardera koji se na vrlo sumnjiv i kontroverzan način, upitan način obogatio.
ovde na našoj grbači, na grbači našeg naroda. Koji ima monopol da uništi državni dakle, telekom. Oni rade za tajkuna, za njegovu porciju čvaraka. Oni rade za platu koju im daje taj. I sad oni glume nekakvo nezavisno novinarstvo i profesionalno novinarstvo. I oni sad kažu Danilo Vučić treba da trpi uvrede. Majke vam, života vi. A gde to ima? Aj pokažite mi jednu zemlju u Evropi gde dete bilo kog predsednika, premijera, ministra, dakle, čereče na naslovnim stranama takozvanog profesionalnih i nezavisnih medija samo zato što su deca. Dakle, ljudi, šta je greh Danila Vučića? Ajte mi ja se zapitamo. Šta je on to, je li nekom nešto nažal učinio? Je li ukrao negde neke pare? Je li prekršio neki zakon? Je li opsovao nekoga? Je li popreko pogledao nekoga? Je li udario nekoga? Je li oštetio nekoga za bilo šta? Pa nije. On je kriv zato što je Vučić. Zato što je Danilo Vučić. Pa nije. Pa nije. Ali je zato meta prljave kampanje, evo već 10. godina. 10. godina kako mu izmišljaju te seo u kafić sa ovim. A sada saznajemo i koga je pratio i kako ga je pratio i kako su neki otuđeni centri da deo policije davao te snimke. Pa naravno da je moguće. Umesto da bude štićeno lice, oni su njega uhodili i davali snimke. Svi su oni na istom zadatku. Nemojte imati sumnje da i sada postoje neki otuđeni centri moći. U našoj policiji. Sigurno. Ja sad ne mogu da vam kažem to, pošto prosto nemam dokaza, ali nemojte sumnjati da postoje otuđeni centri moći dan danas. Jer ovi koji vode u Srbiji ovu prljavu kampanju, oni su najbogatiji ili među najbogatijim ljudima u Srbiji. Dakle, oni mogu da plate i kupe mnoge ljude. Neću da kažem svakoga, jer mnoge ljudi nisu na prodaju. Dakle, ali mnoge ljude mogu da kupe i da plate. I da onda oni rade kako oni sviraju, kako oni diktiraju. A samo da se vratimo na ovu sagovornicu koju ste citirao iz tog tajkunskog dnevnog lista. Dakle, izvinite, a gde to ima u Evropi, i recimo, pokažite mi prstom jednog sina ili čerku, jedno dete, bilo kog političara u Evropi, koji mora da trpi uvrede zato što je sin ili čerka, odnosno dete. Gde to ima? Gde to na planeti ima, ljudi? Nemojte mi izvlačiti neke zemlje trećeg sveta, nego gde to u civilizovanoj zemlji Evrope, sveta postoji. Nema. Ni u Africi. Dakle, oni hoće, ovo je čist rasizam što mi gledamo. Ja sam to davno, ima tome 10 i više godina, čini mi se tačno definisao kao drugosrbijanski rasizam. Ti koji su sebe proglasili za nekakvu drugu Srbiju. Umesto da budu simbol tolerancije, kulture. Ne, oni su simbol primitivizma, rasizma, fašizma. Mariću, oni promovišu i sve otvorenije govore o tome da treba da postoje nekakve više i niže kaste. Ne, da su oni više i niže rase u Srbiji. Gde je njima kao pripadnicima više rase sve dozvoljeno. Pa i da vređaju. A s druge strane su primitivci, a ne primećuju svoj primitivizam. A s druge strane su krezubi, botovi, ovakvi, onakvi. Bez obzira, pričao sam pre neko jutro, ne znam više da li kod vas ili gde, ali nije zgodno da ponovimo. Po čemu su to oni elita? Evo, po čemu je Draža Petrović elita? Jer to on završio ne možda neku veću školu od Marića ili od mene ili od nekog koga oni označavaju. Jer zna nešto više. Da, da. Po čemu je Đilas elita? Koji se stalno hvali da je neki bašinski mozak. Po čemu je on elita? Dajte da vidim, po čemu je onaj Miki Aleksić ponavljač iz Trstenika elita? Po čemu su oni svi elita, ljudi? Objavljene su njegovo svjedočanstvo. Pa to sve ponavljači, sve što smo mi zvali kad smo bili deca kečegi, ovi što su četali kečeve po školi i sad oni, ti najgori, pokušavaju nama da sole pamet i da tvrde kako su oni najbolji. Zašto? Zato što oni kažu da su najbolji. Koja je kvalifikacija bilo kog od tih kritičara? Evo ti citiraš, to svaki dan to pršti od raznih velikih genijalaca. Sa svih strana. I sad oni hoće da kažu, pazite, da oni iz profesionalizma, iz nekakve objektivnosti, velikog novinarstva, svakog dana hajkaju i lažu najstrašnije i najcrnje. Čekaj, video si juče napad na sve nas. A mi koji govorimo činjenice istine, mi smo valjda plaćenici da bi govorili istinu. Znači, mora budeš plaćen da govoriš istinu, a lažeš i hajkaš, to radiš iz profesionalizma. Ne znam, pošto sam ja pasionirani ljubitelj lista danas, iako list danas ne objavljuje naš TV program. Mi ne postojimo. Eto, šta ćete to? Evo, ni u Novoj nema našeg televizijskog programa. Juče je bio tekst da smo svi mi dobrovoljni robovi Aleksandra Vučića. To je bio jedan tekst, cela strana. A čiji su oni dobrovoljni robovi? Oni su šta, slobodni novinari? Oni su plaćenici. A što niko od njih ne smije da pomene ni jedan, apsolutno ni jedan
ne sme stane na senku ni Šolaku, ni Đilasu, ni bilo kome od tih tajkuna sa njihove strane. A što? A kako je to profesionalno? Oni su uplaćeni. O čemu vi pričate? Da li sam ja dobrovoljni, kako su rekli, dobrovoljni robe, tako? Dobrovoljni, dakle, da ti i ja smo čekajte, dobrovoljni robovi. Mi smo dobrovoljni robovi. Šta znači mi smo dobrovoljni robovi? To što kažemo da je, recimo, dobro da postoji autoput Miloš Veliki. Da je dobro što će do 31. marta da bude završen autoput od Novog Beograda do Miloša Velikog. Je li to loše ili dobro? Je loše ili dobro što će da bude završena obilaznica oko Beograda do Bubanj potoka pre letnje sezone, kako je juče zvanično potvrđeno? A šta ako ja kažem da je to dobro, onda sam ja rob? Jel ja treba da kažem da je to loše? Pa kako je loše? Jel sam, ja sam rob ako kažem da je dobro što je prosječna plata u Srbiji 700 evra, a bila je 330 u njihovo vreme? Jel sam, zašto sam ja rob? Zato što vidim svojim očima konkretne rezultate aktuelne državne politike. Ali šta njima smeta? Što Srbija nije na kolenima? Smeta im što ne mogu na silu, što ne mogu da se vrate na vlast. Smeta im što ne mogu ponovo da privatizuju Srbiju kao što su je bili privatizovali i pretvorili u stranačko-privatnu prćiju burazerskog tipa od 2000. do 2012. godine. Punih 12 godina su sisali krv ovoj državi, ovom narodu. Pravili burazerske kombinacije, mnogo lepo živeli bez ikakvog rada. Uništili Srbiju, uništili ekonomiju. Zatvorili na stotine fabrika. A sad im ne valja Vučić i mi smo robovi zato što Vučić otvorio najviše fabrika od drugog svjetskog rata u Srbiji. Smeta im Vučić valja zato što će na kraju ove godine, draga koleginice, dragi gledaoci, i to nije nikakva parola, to je činjenica, sabraćemo na kraju godine. Ispostavit će se na kraju ove godine kad se završe još neki autoputevi. Da je taj i takav Aleksandar Vučić, koga oni napadaju na pasija kola svaki evo, dan. Evo, juče su dokazivali dakle, da je Tito Marić ipak napravio više puta. Gledao si polako, šta su pokušao juče. Pa sabraćemo kilometre. Dakle, na kraju, i to je sam predsjednik rekao, decembra 2023. Evo, dobri vam stojimo, osim ako ne bude nekog rata i nekog zla, ali ako uspemo da uradimo bar 50% onoga što je državni plan kao država. Dakle, taj Aleksandar Vučić izgradit će više autoputeva nego svi prethodni vladari koji su gradili autoputeve zajedno u Srbiji ikada. Dakle, i Tito, i Milošević, i svi dosisti zajedno nisu izgradili autoputeva koliko će ih do kraja 2023. godine izgraditi vlast Aleksandra Vučića. Nego svi oni za 70 godina. Tako je. I autoputeva, i brzih saobraćajnica, i svih drugih infrastrukturnih projekata. Ljudi, okrenite se oko sebe. Evo mi ovde u Beogradu, gde god se okreneš, nešto se gradi. Neki oni, kako se kaže, kranovi. Pogledajte kako se ubrzano grade i Beograd na vodi i drugi veliki poslovno-stambeni objekti i ovdje kod vas na ovom Beogradu. I pogledajte tamo u Kneza Miloša da je bio srušena nekadašnja policija. Novi dor će ovo. Pogledajte šta se sve gradi i koliko se radi. I koliko cene i nekretnina i svega drugog, vrednost svega drugog u Srbiji svakog dana i svakog meseca raste. To je posledica državne politike. Pogledajte u kakvom stanju nam je vojska. U kakvom stanju nam je bilo koji sektor društvenog i državnog života. A to je neuporedivo. Čekaj, da Vučić ništa ne radi, možda ga ne bi ni napadao. Pa Vučić je smeta zato što radi. Da Srbija nema ovakav ugled, da je Srbija slaba pred bankrotstvom, da je kapitulirala pred svakim ultimatumom koji dolazi, onda bi bilo dobar i kad bi im dao Kosovo, pustio niz vodu Republiku Srpsku, Vučić je bio simbol demokratije, napretka, nikoga ne bi napravo. Bar na neko, možda na neko kraće vreme. Ne, možda sedam dana. Možda na neko kraće vreme, ali njihov krajnji cilj jeste otimanje Srbije da bi oteli vlast. A njima vlast ne treba da bi narodu i državi kako da kažem, naciji bilo bolje. Njima treba vlast da bi njima bilo bolje, da bi oni otimali pare. Njima treba vlast da bi, znate, često pričam s običnim ljudima pa mi kažu, pa otkud sad sve ove pare? Pa kako to je sad budžet? Kako nije bio ranije para, sad ima? Pa zato što su ranije krali. Zato što je ranije državna politika bila kombinacija. Zato što je ranije državna kombinacija, državna politika se svodila na to ja tebi, ti meni. Zato setite se velikih podviga, na primjer, evo Mariću, ti i ja se sećamo, koleginica je mlada, bivšeg ministra Dulića, koji je pravio kampanju, onaj ortoped što je bio ministar za ekologiju, Šatro, pa pravio kampanju očistimo Srbiju. Pa onda za nešto je bio. Ne, za lokacije, ne znaš. Pa onda za neki program Čistimo Srbiju, silne milione podelio. Vučko. Nikad ništa nije urađeno, sve polapali pare. Ja nisam znao čime se on bavi. Ja sam mislio da ortoped ili možda ta ekologija.
Kad sam ja video da nekim ljudima koji su sad simboli humora, opozicije, deli lokacije po Beogradu, svaki od njih dobio 5-6 lokacija. Svaki od njih ima 10-20 stanova u Beogradu i oni smatruju da sam ja budala jer sam za istim stolom sedeo i nisam dobio ništa. Mariću, a mi smo onda valjda robovi, a radimo za platu. I pravimo medije koji su najgledaniji, najčitaniji i od svog poštenog rada živimo. A oni su nezavisni i profesionalni što su dobijali i dobijaju dan danas od tajkuna i svojih političara na poklon sve i svašta. I čekajte, a to, ja to licemerje više ne mogu, prosto ne mogu da gledam. Strašno mi je da gledam više to. Pričao sam vam prošli put kad smo sedeli ovde. Dakle, imate neke od najvećih plivača Beograda na vodi koji su opozicionih, hejterskih, najgori potrčali prvi da kupe ili drugi da kupe ovaj stanove Beogradu na vodi. Koji tamo prave nekakve čak biznise. Čekaj bre, do juče si preprodaju Rusima za 3 puta veće cene. Pa jeste, vidim, ovaj mnogo se uzbudio glavni urednik ili šta li je tih novina Nova, ovaj Ranko Pivljanin, koga sam nekad i privatno poznavao, dakle s kojim se znam 30 godina, znaš i ti Mariću, mnogo je poludeo što sam rekao, pa kako to majstore, u svakom broju tih svojih novina, u svakom svom javnom nastupu na tim tvojim tajkunskim medijima, najstrašnije na pasija kola pljuješ vladu. Ne pljuješ, povraćaš po vladi. Povraćaš po državi, po predsedniku, po premijerki, po ministrima, po svima. Niko ne valja, sve je strašno, nikad gore. Treba da se zapali cela Srbija zato što ja tako kažem Pivljanin Ranko iz Berana, iz odakle, nije ni važno. Pa kako to? A u isto vreme, tvoja supruga radi u vladi za veliku platu. Čekaj bre, majstore, pa je li to logično? Pa je li to, zar ne misliš da je to malo licemerno? Pljuješ po vladi, a ženu si zaposlio u vladi. Povraćaš po vladi i tvrdiš da je vlada najgora, a žena ti zarađuje platu u vladi. Pošto ja ne zaposlim svoju ženu u vladi. Što Marić ne zaposli svoju ženu u vladi. A mi smo šatro robovi, a oni su kao slobodni. I sad on meni piše pisma, kaže, ja sam pošten, i mogu da se pogledam u ogledalo i brijem se svako jutro, a ti si vidim pustio bradu. Ali ti je fora. I čekaj, ne smeš da se pogledam. Ako sam pustio bradu, šta li sam? Čekaj, ne smeš da se obriješ. Sad neću uzidati njima da se obriješ. Čekaj, Vučko, imaš ti ogledalo, što kaže Pivljanin? Imam, da. I bolje ti stoji brada. Pa ne znaš šta mi bolje stoji ili ne stoji, prosto eto tako, pustio sam bradu i sad uzinati njima neću da se obrijem i tek ću da nosim bradu. Čekaj, oni bi nas brijali, oni bi nas šišali. Čekaj, kao 45. Pa bi izgleda, kada bi im se ukazala prilika, oni bi bili, ne do Bog da oni dođu na vlast. Ne nama, nego celoj Srbiji. Ne do dragi Bog. Kakav bi to bila... Pa dobro, oni ne kriju. Da bi isterali strane investitore, da bi zatvorili fabrike. Da, imate Đilasa koji otvorio napad američki investitor. Čoveče, čekaj, da li si video na traške od muke, neverovatno. Njegovu poruku američkom ambasadoru Christopheru Hillu, koji je rekao da u današnjoj Srbiji nalazi inspiraciju za nove američke... Da, rekao je da je Srbija inspiracija za nove američke investicije, najbolja moguća inspiracija za biznis i profit u ovom delu Evrope. I onda se Đilas našao pa kao, kako si to mogao? Kaže, to je diktatura. Ovde je diktatura. Koja bre diktatura? Diktatura u kojoj ti možeš da pljuješ svaki dan po kome god hoćeš. I ti i tvoji. Diktatura u kojoj ste vi na broju 1 i broju 2 svakog drugog ili 60% daljinskih upravljača u Srbiji. Diktatura u kojoj možete, kao što rekao maločas, i ti i svi tvoji hejteri na najgori mogući način da pljujete predsednika Vučića, čak i majku da mu psujete svaki dan, kako vam se ćefne. To je diktatura. Pa gde i postoji takva diktatura u svetu? Diktatura u kojoj imate više medija nego što je bivša opozicija, nego što je, na primjer, SNS kad je bio u opoziciji mogao da sanja. Pa ajte da se setimo. Neki su ljudi mlađi pa su zaboravili, Mariću, ti i ja smo dovoljno stari da pamtimo šta je bilo pre 12, 13 ili ne znam, ili pre 11 godina. Ne znam šta je bilo, ja sam bio... Od opozicionih medija postojala jedna televizija koju niko nije gledao. Ja sam u to vreme, Vučko, bio bez posla, ako se sjećaš. Jeste, tako je. Bio sam neprijatelj, jer sam poznavao Zorana Đinđića kao da ga niko u Srbiji osim mene nije poznao. Jeste. Ali tako je bilo vreme. Ali sad diktatura. A tog Đilasa... Lepo ga je pitao predsednik Vučić. Pa možda je inspiracija za Amerikance to što je ovde, to što smo u IT industriji apsolutni rekorderi ovog dela Evrope. To što smo prošle godine iz IT sektora izvezli 9,7 milijardi evra. Ljudi, to je kvantni skok u razvoju Srbije. Dakle, prošle godine, po zvaničnim podacima, potvrđenim podacima, prošle godine je iz Srbije izvezeno IT usluga
u vrednosti od više od 2,7 milijardi evra. Nekad smo izvozili 2010. i 11. 100, 150, 200. Najviše smo, po nekim podacima koji su ne do kraja tačni, pomalo su čudni, iz 2012. smo izvozili, kad su oni budžili podatke, oko 350 miliona. I tad su to proglašavali za najveći uspeh, ovi Tadićevi i Đilasovi stručnjaci. A sada izvozimo IT usluga za 2,7 milijardi evra. I sad ovo zvuči nekim gledalcima koji ovo gledaju kao da pričam hieroglife. Šta su to IT usluge? I veći je izvoz IT sektora od poljoprivrede. To su softveri, to su usluge, to su, u toj industriji rade ljudi koji su nadprosečno plaćeni. Prosečna plata je 1000 evra pa naviše u IT industriji u Srbiji. Ti ljudi žive ovde, rade ovde, podižu svoje porodice ovde, umesto da odu negde u inostranstvo. Skok i razvoj ubrzani IT industrije, dakle, na čemu, koja se dešava zahvaljujući velikom angažmanu predsednika Vučića i premijerke Ane Brnabić, pre svega, jeste neverovatno važna stvar za Srbiju. Zašto? Jer zadržava najbolje u Srbiji. Jer dovodi najbolje u Srbiji. Mi imamo u IT industriji i dolazak najboljih iz Evrope u Srbiji. Ne samo Rusa i Ukrajinaca, nego i ljudi iz regiona. Nego ljudi iz nekih članica Evropske unije. Imate podatke koliko je Bugara došlo, koliko je Rumuna došlo da radi ovde u Srbiji. Jedan veliki broj njih ostaće ovde. Ostaće kroz jednu generaciju, dve generacije građani Srbije. To je u interesu svih nas. Dakle, idemo u najbolje moguće smeru. Ali ovi hejteri, ovi pljuvači, ovi bolesnici i odavde iz regiona nam ne daju da idemo napred. Ali Vučko, jer ako mi odemo napred, oni će zauvek ostati nazad. A da bi oni došli napred, Srbija mora da bude povučena ponovo u neku petooktobarsku dosističku provaliju. Ali, i to je to. Vučko, pošto ti mrzitelji Srbije, centri moći, ne mogu nijednog normalnog Srbina koji ima profesiju, koji je školovan, da uvede u tu igru. I oni te obskurne tipove bukvalno ološ skupljaju i od njih prave veličine. Jer oni se pravaju da neko koji je svojim radom se dokazao pre 10, 20 godina, on njima nije za posao, on nije njihov potrčko, nego će oni naći bukvalno ljude s ulice. To su bili tipovi koji su služili za posmeh. A oni sad hoće, ne trebaju, ljudi sa integritetom ne trebaju nikom. Čak ni raznim vlastima u Srbiji. Takvi ljudi nisu. Mene možda i više napadaju nego njih. Pa da. Ali to je život takav. Pa dobro, neka oni napadaju, neka oni udaraju, neka oni brze. Oni smatraju da su zaštićeni, da iza njih stoje američka šesta flota, južno krilo NATO-a. Oni se ponašaju, idu ulicom kao da su oni prethodnica američki specijalci. Ma neka oni idu ulicom, svako treba da ide ulicom i niko ne... Slobodno, niko da ga ne dira. Da su oni živi i zdravi, ja im želim sve najbolje, ali to što oni rade, to je veliko zlo. I ja ne znam kako oni žive s tim. I kako da vam kažem, na kraju će ih ubiti ta njihova zloba. Ja većinu, ali dobar deo tih ljudi... Njima se isplati mržnja. Mariću, dobar deo tih ljudi iz neke moje generacije... Čekaj, mi sve te ljude znamo. Prošli smo kroz njih razne stvari. Ove mlađe, najmlađe generacije, ne znam baš sve, ali ove moje generacije i nekih malo mlađih ljudi od mene, malo starijih ljudi, mene sve ih znam. I onda znam šta su ti ljudi neki pričali. Čekaj, oni su zavideli nama, a ne mi njima, ikad. Ja Mariću, znam šta su oni pričali pre samo nekoliko godina. I šta su mislili. I kako su govorili. Recimo, pamtim tog Vidojkovića, bili smo na nekom gostovanju na Studio B 2013. Ne držite me za reč, 13. godina, mislim da je. Dakle, nisam mogao doći do reči od njega koliko je hvalio politiku predsjednika Vučića. To je nevjerojatno. Možete naći te emisije na YouTube. Pa znamo i Pivljanina kad je radio za Blic. A posle toga otišli u kafić da popijemo, mislim, ja sam pio kafu, on pio ove druge, pošto voli čovek, šta će. To ne može se živio od njega. Ne može se živio od njega i njegove velike tada prikazivao ljubavi i podrške prema predsjedniku i njegovoj politici. A vidite šta sad priča? Pričali smo već 100 puta o Draži Petroviću, pa njega privatno znam. Hvalio mi se čovek, ne meni. Evo, pun Beograd svedoka mogu da potvrde sve što kaže. Da je dobio ime po Draži Mihajlović. Ponosno se hvalio. Da mu je kum bio Dragan Nikolić, pokojni glumac, i da je kršten na neki veliki praznik baš u čast četničkog generala, komadanta. A sad, glavni urednik danas se i pljuje po svemu što je srpsko. Čekaj, bre, rođaže, pa znamo se. Znamo se. Pa popili, platio sam ti piva u kafani. Kako se zvala ona kafana u Kosovskoj ulici?
ona Kosova, pa da. Pa, platio sam ti više piva u Kosovu nego što sam ja u životu popio piva. Tebi Petroviću dražu. I sad si ti odjednom, i tu sam slušao tvoje velikosrpske tirade, nije moglo se živio tebe. A sad si ti neki građanista, šta si već. Dakle, a oni, Ranko Pivljani, nista priča. Da ne nabrajam sad, ima ih koliko hoćete. Dakle, to su sve ljudi na žeton. Vidite, ja nisam... Pa dobro, kao džubok, subaciš... Ne, ja vidim sad neki od njih po društvenim mrežama, malo pa izbace onu moju sliku iz dana 5. oktobra kad sam... Bio sam u zabludi, priznajem, pogrešio sam. Podržavao sam tad 5. oktobra. Ja sam još u toj zabludi. Tad sam imao 26, 27 godina. Bio sam glup, ja sam posle 3-4 mjeseca shvatio da to ništa ne valja. Dakle, od 2000, već 2000. godine u leto sam shvatio ko su i šta su ovi dosisti. Kakvi leto, proleć. Vuško, ja nisam ni danas shvatio. Dakle, ljudi, naravno da dozvoljavam promjenu mišljenja, ali ovako, ovu vrstu, znači, ja sam Teša Tešanović, veliki sam Srbin, i ne znam šta, a onda odem kod Đilasovskih, Šolakovih plaćenika i odjednom povraćam po Republici Srpskoj, po danu Republike Srpske, najstrašnije napadam sina predsjednika Republike zato što je otišao na dan Republike Srpske. Pa kaže ovaj nesrećnik, ovaj osmica, ne mogu više da ih pohvatam, ko već u tim bosanskim medijima, kaže Vučići su predolazili sa 7.62 misleći na ne znam Kalašnjikove ili na šta, a sada dolaze sa 9 milimetara. Hoće da kažu da ovi policajci koji su išli imali su pištolje to kalibra. Sram vas bre bilo bre. Ko to priča i na taj način zamera predsjedniku Vučiću, odnosno njegovom sinu, odnosno porodici, odnosno Srbiji. Ko? Oni što su sa kamama i noževima klali i maljevima, klali i ubijali i Vučiće u Bugojnu i sve Srbe u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj koji su bili krivi samo zato što su Srbi. Umjesto se pokriju ušima i ćute, oni nekome pričaju o zločinima. Oni nekome pričaju, ne znam, o nekakvom genocidu. Pa sram vas bilo bi. Ali to je šta ćete, to vam je sve... Dobro, ali kad se sabere specijalni rat Vučko. I bit će sve gore i budite, spremite se, ova će godina biti godina specijalnog rata protiv Srba i Srbije. Čekaj, bit će na nama sve dozvoljeno. Da se borimo. Pa naravno. Biće dozvoljeno. Naravno. Razne provokacije. Vidimo Kurti koji je legao na rudu kratko. On ponovo počinje registarske tablice, lične karte. Naravno. Ponovo. Kurti je lutak o koncu. Kurti igra kako ovaj gore iz Berlina, Londona, ne znam odakle, Vašingtona, odakle sve, kako oni mrdaju one končiće na marioneti, e tako taj Kurti igra i tako govori i tako, bukvalno tako radi. On ne radi ništa iz svoje pameti, ne radi ništa sam. To je sve igra Zapada protiv Srbije. Nemojte da se lažemo, kroz Kurtija. E sad, i Kurti će da pravi te krize, naravno. Ali šta fali Kurtiju, šta fali evo i Milanoviću? Ali nije meni problem Kurti. Kurti je takav kakav jeste. Kurti radi ono što misli da je za Šiptare, za njegove ekstremiste i teroriste najbolje. Na kraju krajeva, njegovo pravo. Meni su problem ovi u Srbiji koji podržavaju Kurtija. Oni kažu, da je Kurti nama treba umeren političar, gospodin, čovjek, intelektualac, a ne Vučić. Đilas je to govorio. Da vas podsjeti, Đilas je rekao za glas Amerike i Jeremić i Đilas. Da, oni su hvalili Kurtija. Oni su hvalili Kurtija. Ovo Kurtija koji je doveo do toga da na kraju neki ludaci iz njegove kosovske bezbednosne službe upucavaju dečake srpske samo zato što su srpski dečaci i samo zato što nose badnjak. Pa i sa tim i oko toga, umjesto da kao jedan iz Srbije osudimo to, imali ste neki u Srbije, imali ste neki ovdje u Beogradu koji su to relativizovali. Čekaj, pa nije bilo, pa nije bilo pucanje šiptarskog ekstremiste na dvojicu srpskih dečaka, mladića, nego je bilo desila se pucnjava i u toj pucnjavi su ranjena dva građanina Kosova. Bože sačuvaj. Kosovara, kaže od rikošeta slučajno. Kaže, ovi su pucali na asfalt. A jesi video, naslovna strana danasa kaže da je taj dečak i taj mladić, da su oni žrtve Vučićeve harange. Video, to je juče bilo, da. Juče su to objavili. Vučićeva haranga. Vučić je pucao. Kriv za to što su dečaci u Gotovušiku Štrbca zapravo pokušano njihovo streljanje, da se mi ne lažemo. Dakle, to je sam ih je Bog spasio. Jer vidite, od ramena malog Miloša do nekog vitalnog organa je samo nekoliko santimetara ili nekoliko... Videli smo tog dečaka kako plače. Da je malo otišao u drugu stranu, taj metak ubio bi ga.
Ovaj drugi mladić od 21 godinu je pogođen u šaku. Da je malo levo ili desno otišao taj kuršum, ubio bi ga takođe. I šta bi onda oni rekli? A izvinite, a kad već pričaju o tome šta je izazvalo taj zločin? I šta je izazvalo i prebijanje onog trećeg srpskog mladića na Božić? Dakle, pa neće biti da je izazvala srpska politika. Mi nikome nismo pretili. Kaže, on je uznemiravao Albance jer su nosili badnjak i pevali srpske božićne pesme. Dakle, Srbima je po njihovoj logici zabranjeno da slave Božić. Da. Srbima je zabranjeno da imaju zabranjeno pravo na veroispovest. Ja ne znam kako je to ovima na zapadu normalno. Pa Amerika se, koliko ja znam, a danas dolazi ovaj njihov podsekretar Šole u Beograd, Amerika se temelji na jedno od bazičnih temelja njihove politike sloboda veroispovesti. I šta sad hoće da kažu da u njihovoj, po znacima navoda, lažnoj državi Kosovo, ne sme biti sloboda veroispovesti za jedan deo građana, konkretno za Srbe. Zato što su Srbi, valjda. Zato što slave Božić kako se njima ne sviđa. Zato što nose badnjake, pa ste vi normalni, bre. Otkad je to provokacija slavljanje Božića? Pa ako tako krenemo, nigde stići nećemo. Onda će za nekog drugog da bude provokacija proslava, ne znam, Bajrama, ili za nekog trećeg će da bude provokacija proslava katoličkog Božića. Ste vi normalni, bre? Kuda to ide? Ko normalan može to da... Ali vidite, u Prištini već, a i, nažalost, i u nekim beogradskim medijima i po društvenim mrežama, naročito botovskim, dakle, vi vidite da napadaju, recimo, majku malog Miloša, zato što je ona krivar je nešto rekla, u šoku. Recimo, rekla je, pazite, njoj kad su javili da je sin od 11 godina upucan, nisu joj rekli odmah istinu pravu, nego su joj rekli da bi je smirili, da žena ne bi doživjela šok, da ne bi umrla tu od stresa. Rekli su joj da se nešto desilo, da je bila neka pucnjava. I onda je ona to rekla, valjda kad su je pitali novinari u prvom trenutku. Jer ona nije znala. Ona nije. I oni to zloupotrebljavaju da napadaju mučenu majku. Kriva im je ona sad za nešto. Ne ovi u Prištini, nego ovi u Beogradu. Sram ih bilo. Pa to nema obraza ni malo. To nema ni stida. I onda su oni profesionalni novinari. Onda su oni nekakvi objektivni mediji. Onda su oni šta, sloboda i šta. Mi smo, koji pričamo o istinu o tome, mi smo plaćenici. Neverovatno. Ne, dobro, nisu rekli da smo plaćeni. Da smo dobrovoljni Vučićevi. A bez para mi to radimo. Ne, bez para kao korisni. Tako je. Da. Hvala gospodine Vučićeviću na gostovanju. Sada se selimo na ulice Novog Sada da vidimo gde se naš dragi kolega Ognjen Medić nalazi i šta je to lepo pripremio za nas ovoga jutra. Ognjene, dobro jutro još jednom.